zaslužujete da nemate samo seksa nekim, aman. Dobar dan, dobri ljudi, i dobrodošli još jedan Ask sa Milenom i Martom. Tu smo kao uvek da pomognemo, rešavamo vaše probleme, dileme. Znate već do sada kako stvari idu, vi postavite pitanje i mi na ta pitanja odgovaramo, rešimo problem, svoje probleme životne i dalje ne rešavamo, ali tu smo da rešimo vaše. Tako da je vreme sada da čujemo Milenu. Zdravo svima od mene i dobro vi nama došli na mesto gde svi zajedno učimo i širimo svoje vidike da ne bismo bili Tupsori. Nećemo dalje dužiti, idemo direktno na vaše pitanje. Ja sam se družila sa jednom najboljom drugaricom i poslala sam joj polugolu fotografiju. Imala sam gore top, a dole pidžamu, samo malo spuštenu. Tad sam bila malo bucmasta i počela sam da mršavim, pa sam se zbog toga slikala. Ja i ona smo se posvađale prošlog decembra. Ove godine sam bila u vezi sa jednim dečkom i posle mesec dana on raskine sa mnom, zato što se proširila po mom gradu ta fotografija. Živim u veoma malom mestu. Sada svi imaju sliku ako sam tada imala samo 14 godina. Ne znam šta da radim i kako da se ponašam, da li može pomoći. Ovo su jako neprijatne situacije, jako loše situacije, čak su snimani dokumentarci na ovu temu, zato što devojke kad ovako nešto žive, to može da ih prati ceo život i nekako da ostavi veliki trag na njihovu psihu. Mislim da prije svega sada reći nisi trebala da se fotografišeš ili tako nešto je potpuno apsurdno. Svako u životu napravi grešku, svako u životu je mogu tako nešto da uradi i ne treba uopšte da osjećaš neku vrstu stida ili srama ili da misliš da si za bilo šta ti kriva. Ti apsolutno nisi kriva, kriv je neko ko je na jako ružan način iskoristio tvoje poverenje, tvoje godine koje si imala tada i prosto jednostavnu situaciju da ste vas dve bile prijateljice, što je potpuno ono apsurdno da ti neko na taj način zabije nož u leđa. Taj dečko koji je raskinuo s tobom zbog toga je apsolutni mental i o tom uopšte ne treba da razmišljaš niti da se nerviraš, ali mislim da je dobar početak da jednostavno shvatiš da ti nisi kriva za to. I da iako možda neko ima ružan komentar ili te zbog bilo čega osudi, uopšte ne treba da se osjećaš loše, ne treba da imaš osjećaj kao da si nešto loše uradila iz prostog razloga što je jednostavno sve to postalo, nažalost, donekle normalno u ovo, da, ajde, moderno doba i devojke se slikaju polugole i ljudi se snimaju dok imaju seks, svašta se dešava, 301 stvar, ali mislim da zapravo ovde savet treba dati ne tebi, nego ljudima koji su iskoristili to što si ti uradila i reći im da jao, karma se tako vraća u životu ljudi za ovakve stvari kada uradite. Znači, nemojte se igrati sa tuđim životima, nemojte na ovaj način koristiti odnos sa nekim, jer prosto verujte mi, na ovaj ili onaj način će vam se vratiti, a kada se vrati, bit će baš loše. Tako da ti slobodno možeš čak i možda da odeš na neku seansicu kod psihoterapeuta ili nečega, čisto da ova situacija ne bi uticala na tvoje samopouzdanje, na tvoju veru u sebe, na kasnije odnose sa ljudima, ali najviše prvenstveno na to kako sebe vidiš. Ja iz ove tvoje poruke nisam baš protumačila da imaš neko, ajde da kažem, loše mišljenje o sebi zbog toga što se dogodilo, ali ipak jednostavno možda bi trebalo da popričaš sa nekim ko će te usmeriti na pravu stranu kada je razmišljanje u ovoj situaciji u pitanju, ali svakako mislim da si naučila da se ovakve stvari više ne događaju i da jednostavno ne veruješ ljudima oko sebe i kada su baš ovako intimne stvari u pitanju, što se kaže, privatan život zadržite za sebe, gole slike, sve to okej. Okay. Ćao svima, završavam srednju i uskoro upisujem faks u Beogradu. Srednja je za mene bila prilično turbulentan period kada govorimo o društvu. Raskantala sam se sa dvije drugarice, ostala sam bez bliskih prijatelja, okružena samo onima koji su bili tu i koji su mi dragi. Okej, logično. Nije mi žao zbog ovakve promjene jer to nije bilo zdravo okruženje po mene. Da ne dužim preterano, pitanje je kako najbolje po vama podići površno prijateljstvo na viši nivo i kako se najlakše upoznati i zbližiti s novim ljudima na faksu.
Hvala vam napred na odgovorima i strpljenju. Jao što je neko fin. E pa ovako, ja za tebe imam idealan odgovor, a u pitanju je priča kako smo se Marta i ja upoznale. Mnogi od vas to možda znaju, možda ne, možda sećate, možda ne, ali da obnovimo gradivo. Maka i ja smo se upoznale davne 2011. ako se ja ne varam, tako što smo upisale svetsku književnost i ona i ja. E sad, na svetsku književnost ne ide baš bilo ko, kako da vam kažem. To je grupa ljudi od 35 ili 40 ljudi iz cijele Srbije, koja onako vrlo ima određene interesovanja, pa čak i određenu muziku koju slušaju, određeni krugovi u kojima se kreću, klubovi u koji idu i tako dalje. A Maka i ja smo onako potpuno kao pale s Marsa, uopšte nismo iste priče. E sad, ako razmislite realno, sigurna sam da smo i ona i ja sedle kući i brinule se kako li će izgledati to društvo, kako li ćemo se uklopiti, šta će biti, kako ovo, ono. Međutim, ne lezi vraže prvog dana fakulteta. Ja se sećam, sećam se prvo prijemnog, da sam je prepoznala po njenim srebrnim čizmicama i pomislila sam, bože, ili ću obožavati ovu devojku, ili će mi ići na nerve, neću moći da je podnesem. To je bila prva misao kad sam ja nju ugledala još na prijemnom. Međutim, prvog dana fakulteta, ja sam naravno došla ranije, spremila svoju svesku knjigu, stavila torbu na sedište do mene, a stavila sam tipa jaknu na drugu sedište do mene. To je bila moja fora, ako primetim da neko pokušava da nađe sedište, a ja baš ne želim da sedne do mene, ja onda budem u fazonu, tada je zauzeto, zauzeto. Međutim, ulazi Marta na vrata i ja bukvalno sećam se da čujem hor u glavi koji viče nas dve se pogledamo, uhvati nam se pogled i ja onako sklanjam tu torbu ili jakno, šta god da mi je čuvalo stolicu do mene. I mi, ne mogu da vam objasnim taj osjećaj, mi smo se prepoznale. Tako da, najbolji savjet koji imam da dam je, nemojte da brinete unapred, to je prvo i osnovno, a drugo, vidjet ćete, pogotovo na fakultetu, pazite, svi su u vašoj koži. Svi dolaze u neku novu sredinu, u novu ustanovu i niko nema prijatelj sa kojima će baš da ide na isti smer, u istu klasu i tako dalje. Tako da svi negdje dolazimo od tog istog momenta brige šta će biti, kako će biti, kako će se uklopiti. Ali verujte mi, tako ćete se prepoznati sa ljudima sa kojima treba da se družite, što dokazuje naših dugih 10 godina prijateljstva i ne samo to kao što možete da vidite. Tako da, nemojte da brinete, opustite se, prepustite se, uživajte u raspustu pre fakulteta i verujte mi, sve se kockite sklope, kako treba za sklope, s kim treba za sklope, kada treba za sklope, tako da nemojte uopšte da brinete. Može li neko da mi kaže šta nije u redu sa mnom? Prije nego što sam se smuvala i kako volim kada vidim neko sa mnom napiše odvojeno, bravo, bravo! Prije nego što sam se smuvala sa dečkom, imala sam toliko zainteresovan za njega. U smislu, htela sam stalno da blame sa njim, svoje obaveze sam stavljala po strani zbog njega, jednostavno mi je bio broj 1. Od kad smo zajedno, kao da nisam toliko zainteresovana, ne znam zašto mi se ovo dešava, jer neko ima isti problem. Prvo pitanjce, kada je ova tvoja životna dilema u pitanju je koliko imaš godina. Ja pretpostavljam da imaš između 16 i 24, jer je to za ovaj period potpuno normalna stvar. U ovom periodu sviđanja dođu i odu, simpatije, dok juriš nekog dečka, to ti je sve prezanimljivo, bajno i sjajno, ali moment kako dođe do drugog, trećeg, četvrtog sastanka, jednostavno te smori cela ta priča i hoćeš ideš dalje ili primetiš nekog novog koga možeš da juriš i to ti je mnogo interesantnije. Tako da, ovo je skroz okej, ne treba da imaš uopšte strah kada je ovo u pitanju i sve je apsolutno u redu sa tobom. Zato što ćeš videti u jednom momentu da će se samo stvari preokrenuti, pojavit će se neko u tvom životu gde ćeš apsolutno odlepiti i onda ti neće biti jasno i govorit ćeš sebi kao čoveče, ono, svi su mene jurili, ja sam sve ostavljala i sada baš ovaj jedan koji se meni dopada, mene ono vrti oko malog prsta, ali to je isto skroz normalna stvar, jednostavno to su periodi tog odrastanja, zaljubljivanja i muško-ženskih odnosa kroz koje svi prolazimo. Sve u redu s tobom, nemoj da brineš i javi šta se dalje desilo i da li se možda pojavio neki novi gospodin koga juriš. Imala sam seks sa dečkom tokom kog sam okrenula leđa i zamišljala odnose da imam sa njegovim drugom. To je bio najbolji seks koji smo ikada imali. Ništa od ovoga nije ni normalno, ni nenormalno, prosto desi se, ali
ono što bih možda ja preporučila jeste da porazmisliš da li ti želiš da budeš u seksualnom odnosu sa svojim dečkom ili sa njegovim drugom. To je potpuno normalna stvar da, eto, upoznali ste nekog njegovog druga, možda vam se dopao, pa ste krenuli njemu da razmišljate itd. Ali isto tako ne vidim kako je to fair prema vašem dečku. Tako da, prvo što bih ja uradila jeste da se zamislim da li sam zaista zaljubljena u dečka s kojim sam, da li mi je lepo, da li ta veza ima poente, jer u suprotnom, ne znam, meni nekako ovo deluje kao varanje skoro. Znam da je potpuno suludo jer je to sve u vašoj glavi, ali ako imate najintimniji čin sa nekim, a zamišljate nekog drugog, ne znam, za mene je to bukvalno mentalno varanje, koje je možda i gore nekad od fizičkog, tako da šta znam, sedite, porazmislite da li vam se zapravo toliko dopada njegov drug ili on samo bio lik u vašoj mašti, potpuno nevezano za čoveka koji je on. I nekako pokušajte da shvatite odakle to, zašto to, kako to i šta to nije dovoljno dobro u mom dečku da ja zamišljam nekog drugog. Eto, to je negde moj savjet, krenuti od sebe i razmisliti zašto se to desilo, ali definitivno ako se to ponavlja ili ako se učestalo dešava, ja bih tu vezu raskantala jer evidentno vama nešto fali. Ako neko ima neki bolji savjet od ovog, neka ga slobodno ostavi u komentaru i ja se radujem da pročitam. Prosto nisam bila u ovoj situaciji i rijetko kad dobijamo pitanja na koja zaista moram da sednem i da porazmislim i da se zapitam i da i dalje nemam neki idealan odgovor, tako da ako ga vi imate, slobodno ostavite u komentarima, pa da komentarišemo svi. Kada se kaže zaštita, da li je kondom jedina zaštita koja se može koristiti tokom vođenja ljubavi ili postoji još nešto što se koristi? Kondom je definitivno najsigurnija zaštita s obzirom da te štiti od svega. Dakle, štiti te od neželjene trudnoće, ali te štiti i od polnih bolesti. Mnogi ljudi kada se kaže zaštita zaboravljaju na taj detalj polnih bolesti gde neke druge stvari koje se koriste kao zaštita apsolutno ne mogu da ti pomognu. Znači, stvari koje se koriste protiv neželjene trudnoće su dijafragma, kontraceptivna pilula, ima mnogo stvari još tu, ali prosto to ništa, ništa od toga, ponavljam, ne štiti od bolesti koje možete dobiti kada imate nezaštićen seksualni odnos. Znači, nikome to u životu ne treba. Ne trebaju vam ni kondilomi, ni triperčine, ni herpeščine, ništa od toga. Ako koristite kondom, biće sve u redu. Tako da, kondom je definitivno, znači, moram da se derem, zato što je ovo jako važno da znate i da shvatite. Čak i ako ste sa nekim dugo u vezi i on vam kaže ne moramo da koristimo kondom, moramo, koristit ćemo ga. Nećemo se predati, koristimo ga, zato što je to stvarno univerzalna zaštita, iako naravno u nekim momentima i kondom može da ovane, može da se desi da pukne, može da se desi da spadne. 301 stvar, ali mislim da on ima tipa 97% uvek efektnosti ili nisam sigurna da li je to tačan broj. Tako da ljudi, kada imate seksualne odnose, naravno možete da se opredelite za pilulu, možete da se opredelite za neku drugu vrstu ako to vama više odgovara, ali kondom je prosto nešto što je, ne znam kako da vam objasnim, mora da se koristi, mislim, kao što treba se peru zubi uveče i ujutru, tako i kondom mora se koristiti tokom seksa, okej? Nemojte se zezati s ovim stvarima, nemojte da vam pola sata, nadamo se pola sata ili dve sekunde, nadamo se da nije dve sekunde, uživanja uništi neki period života koji vam dolazi. Budite odgovorni, ako ulazite u seksualne odnose, raspitajte se o svemu što se tiče seksualnih odnosa i samo tako onda možete skroz lepo da uživate u seksu bez ikakvih posledica. Hvala. Šta mislite o tome ako je devojka starija 2 godine od momka, 17 i 15 godina? Generalno, ja stvarno ne volim to poređenje godina, u smislu da sad ja kažem nije on za tebe, on je 5 godina stariji i tako to. Mislim da to ne znači ništa, da su neki mlađi ljudi mnogo zreliji od onih starijih i da su neki stariji
infantilni, kao da imaju 10 godina manje. I što sam starija, to više uviđam koliko ljudi mogu da budu različiti, potpuno nevezano za godine u kojima su. Ja uopšte nisam neko ko bi to branio ili mislio da je to sad nešto čudno. Međutim, u ovim godinama koje ste naveli, 17 i 15, dve godine mogu da budu nebo i zemlja. Zašto? Zato što neko ko je u 15. godinama, taj neko je tek završio osnovnu školu, tek kreće u srednju školu, stiče neko novo društvo i tek se upoznaje sa tim nekim potpuno novim stvarima, jer velik je taj skok od srednje do osnovne, odnosno od osnovne do srednje. A neko ko je u 17. godini, on završava srednju školu i, kako kažem, teži ka nečem novom, teži da se više upoznaje, otkriva, da izlazi, da radi sve te neke stvari koje su za 17 godina prikladne i normalne. Jako je teško naći taj neki balans između 15-godišnjaka i 17-godišnjaka, što ne mora da znači da vi nećete funkcionisati savršeno, samo znači da možda, kako da ti kažem, ti nećete biti dozvoljeno da ideš na splav. A njemu će to tek biti dozvoljeno i bit će mu najuzbudljivije ikad. To što znači da vi nikada nećete zajedno izaći. Onda njemu će biti dozvoljeno da ide recimo sa društvom na more, a tebi neće. I onda jako je teško, opet kažem, naći taj balans. E sad, ako ste vi sad baš stvoreni jedno za drugo i sve se kockice sklope, i imate zajedničke interesovanja, i imate, kako kažem, i puno poverenja i strpljenja jedno s drugim, to sve može super da funkcioniše. Ja sam imala prilike da u školi vidim par takvih parova i to je, boga mi, trajalo i po godinu i po dve i zašto da ne, to je opet novo iskustvo. Međutim, ako ste možda malo ljubomorni ili ako niste baš toliko staloženi i nemate toliko strpljenja, onda bolje možda preskočite. Nađite nekog svojih godina, pustite njega da uživa u svojim godinama i ko zna, možda za 5 godina ćete se opet sklopiti i tad je razlika dve godine ništa. Okej, imam 17 godina i sa bivšim sam u kombinaciji i stvarno više ne osjećam ništa prema njemu, ali i dalje mislim da to nije pametna ideja, šta mislite o tome? Prvo, odakle da počnem? S bivšim! Sa bivšim sam u kombinaciji! To je toliko pogrešno na svim nivoima. Ljudi, morate da shvatite, prvo, kombinacije pričam lično, znači to je moje mišljenje, ne kažem nikome da je to loše, da je to dobro, držim se svog mišljenja. Kombinacije su nešto što ja smatram da nema nikakve poente, smatram da u tome uglavnom uživa samo muška strana. Smatram da je to predstavljeno kao nešto što je super zabavno, moderni smo mnogo, imamo seks bez emocije, a zapravo mislim da uvek u tom odnosu neka osoba ima emociju, možda ne na samom početku, ali kasnije se prosto taj odnos nekako produžava i normalno je da kada imate seks sa nekim, razvijete neku emociju prema toj osobi. Ako se to ne dešava, onda niste normalni, mislim. I nekako mislim da muškarci to mnogo koriste i dešava se čak da neke devojke budu kombinacija po 2-3 godine, 4, i onda kad oni nađu devojku, jednostavno sklone ih iz priče. I to je mnogo tužno, to nije lepo i ako vam se to dogodi, jako ćete loše da se osjećate. Jer nekako mislim da u biti svake žene ta ideja da iako ste u kombinaciji sa nekim, to će možda voditi ka nečem lepšem, ljubavnijem, nežnijem i ostalo. To je deo što se tiče kombinacija. Iako ti nemaš emociju, prosto postoji nešto što te vuče ka toj osobi i često se vežemo na kraju dana za tu osobu s kojom se viđemo i jednostavno ne uspe cijela ta priča na kraju i neko tu bude povređen. Znači, kažem, to je sve moje mišljenje. Ja prosto u životu takve stvari nisam radila, zato što moja emocija prosto meni ne bi dozvoljavala tako nešto. Ja kada sam imala tu situaciju da je to taj momak došao kod mene jedno veče, ja sam s njim ostala u vezi, tako da mislim da je to potpuno ono nešto što može da se započne kao eto malo. Dođi kod mene, dođi ti kod mene, ali ako vidite da tu nema emocije i nema nečega što može da ide dublje, bežite iz te priče, zato što nekako zaslužujete da nemate samo seksa nekim, aman. Pod jedan, a pod dva, bivši momci koji te zovu da im budeš kombinacija, mislim da baš i nemaju neki pretjerani respekt prema tebi, jer je poštovanje prema nečemu što ste imali,
Mislim da treba da bude mnogo bitnije od zadovoljstva na veče ili kombinacije koja se napravi. Tako da da, smatram, ukratko sada, smatram da je ovo jako loša ideja, smatram da ništa dobro ne može da izađe iz toga i da na kraju krajeva ako i hoćeš kombinaciju i hoćeš takvu vrstu odnosa, treba da pronađeš nekoga ko ti nije bivši dečko i ko je prosto neko nov i sa kim nisi prethodan odnos imala, posebno ne odnos koji je bio emotivan. Tako da kombinacije, jok. Bila sam sa momkom godinu dana i samo mjesec dana nakon raskida je on pronašao novu devojku s pričom kako mu je konačno život lep i kako je u njoj pronašao novu ljubav. Trudim se da se ponašam kao da mi je svejedno, ali ni sekunde nije. Neki savjet kako preboliti. Razumem, ne mogu kažem da ne razumem, evidentno taj raskid nije nešto što si možda ti htjela i inicirala, međutim, činjenično stanje je da se vaš odnos završio. Kada se odnos završi, jedino što možete da uradite jeste da ga prebolite. Zato što ako ne posvetite vrijeme da ga prebolite, onda će vam stalno tako nešto smetati, uvek ćete se vraćati, slat ćete neke pijane poruke, blamirat ćete se, glupirat ćete se, a sve je to uzalud jer je odnos već završen. Ono što bih vam ja preporučila jeste da sednete sami sa sobom da porazgovarate i da shvatite da vama treba bude drago da je njemu lepo. Sa vama nije funkcionisalo, on je našao nekog drugog, super, lepo mu je, drago vam je, šta vas briga u ostalom kako je njemu u njegovoj novoj vezi. On više nije s nama, odnosno vi više niste sa njim, tako da ne treba uopšte da posvećujete pažnju njegovom novom odnosu. Što se tiče pitanja kako preboleti, ja preporučujem šotove, uvrnute, šalim se. Preporučujem da porazmislite šta sve nije bilo dobro u tom odnosu, zašto ste se raskantali, šta je moglo bolje, šta nije, zašto ste različiti, zašto to nije funkcionisalo i lepo onda zatvorite tu knjigu i malo se isplačete, gledate malo ljubavne filmove, odete u neki izlazak i krenete da se čujete sa nekim novim tipom i eto, ko rukom odnešeno. Naravno, svako od nas ima neki drugačiji sistem preboljevanja, ali ono što je sigurno jeste da to mora da se desi, zato što ćeš u suprotnom samo patiti dok on bude živao svoj život i menjao devojku za devojku. Hvala vam što ste bili sa nama i danas. Pitanja možete da sada ostavljati na Instagramu u DM. Svi naši profili bit će linkovani u opisu, a mi se vidimo sljedeće nedelje. Ćao!